Zgodno je da se setimo u ovim polutmurnim danima u Beogradu nekih dobrih morskih destinacija. Sajam turizma u toku, dakle, može se mnogo toga uplatiti sa vrlo povoljnim cenama ukoliko odlučite, a kada se baš ne osjećate najbolje, dobra pesma će svakako podići vaše raspoloženje. Ali mladim damama i onim nešto starijim i zrelijim često raspoloženje podigne i dobro utiče na raspoloženje jedan dobar odlazak kod dobrog frizera. Dakle, puno dobrog smo u ovoj najavi vi upotrebili. Sa nama je u studiju emisije za Beograd Mirela Gnjatić ispred frizerskog salona Cvrle, koja će nam govoriti o novitetima u njihovom radu, o novostima u njihovoj ponudi, o svemu onome što pre svega dame interesuje. Dobar dan, Mirela. Dobar dan, hvala. Vi imate lepe vesti, širite se po našem gradu, moglo bi se reći. Tako je. Slobodno mogu da kažem da pod okriljem frizerskih salona Cvrle, to je divizije frizerskih salona Cvrle, u najlepšem novootvorenom parku u Srbiji, Aqua Parku Hollywood, otvoren je još jedan naš frizerski salon koji se kao i uvek do sada, osim svih vrsta profesionalnih frizerskih usluga, bavi i prodajom frizerskih preparata za negu i styling kose. Salon je namenjen osim posetiocima Aqua Parka, takođe i svim našim dragim klijentima koji žele da nas posete u najlepšem i novootvorenom Aqua Parku, sasvim neobičnom okruženju i novom ambijentu. Gde se nalazi Aqua Park za ljude koji ne znaju? Aqua Park se nalazi na Bežani, u ulici Surčinskoj 19B. Ovoga puta nam je cilj da se do najlepših svetskih frizura dođe u prelepom okruženju najlepše uređenih bazena. Takođe, ovo mi sada gledamo i vidimo kako je, vidimo kako izgleda, uskoro ćemo da vidimo i naš salon. Aqua Park Hollywood raspolaže sa nekoliko velikih bazena, sa dečijim bazenom, sa spa centrima, saunama, sa teretanama, masažama, takođe tu je i najmodernije opremljen restoran i naravno naš frizerski salon koji radi svakog radnog dana i vikendom od 11 do 19 časova. Broj telefona našeg salona je 068-515-4983, adresa je, kao što smo malo pre rekli, Surčinska 19B, Bežanija. Tako da dođite, vidite, posjetite nas i uberite se u naš kvalitet. Kada je otvoren salon? Salon je otvoren pre nedelju dana. I za ovih nedelju dana kako izgleda situacija? Fenomenalno, fenomenalno, prezadovoljni smo. Jako veliki broj ljudi je došao da nas obiđe, naše stalne mušterije koje nas posećaju na svakoj novoj lokaciji koju otvorimo. Frizerski salon Cvrle, to je naš stručni tim, će se pobrinuti da vaša kosa izgleda božanstveno, zdravom, lepom, negovanom u svakom trenutku. Dovoljno je samo da se prepustite našim dragim kolegama i da izgledate hollywoodski, naravno. Da. Šta sam još želela da vam kažem? Evo mi sada vidimo, dakle, delić toga kako vaši frizeri obavljaju svoju dužnost, odnosno ulepšavaju Beograđanke i žene koje ne žive pak u ovom gradu. Šta je ono što bismo još mogli da izdvojimo? Mogli bismo da izdvojimo, to su najlepša šišanja, svaki naš frizer je osposobljen za jedan deo posla, imamo posebne momke koji šišaju, devojke koje se bave koloracijom i tretmanama kose. Takođe, svi koji rade u salonu osposobljeni su i profesionalni da vam preporuče i daju stručni savjet ili pomoć u odabiru prilikom preparata ili boja za kosu. Takođe, biće tu da se potrude da vašu frizuru učine lepom, da vam daju neki jedinstven, lični, negovan, prepoznatljiv stil. Da vaša svaka frizura bude jedno pravo umetničko delo. Ono što je Beogradu poznato i Beograđanima jeste da ste vi specijalizovani za različite preparate koje se u vašim salonima, ali sada i u prodavnicama mogu kupiti. Čini mi se da u Beogradskoj ulici postoji i prodavnica koja je specijalizovana za to, jel? Ne. To su sve saloni? To su sve saloni sa prodajnim delom i svi su mi frizeri i prodajemo profesionalne preparate za kosu. Da, da. Koliko su Beograđanke poverljive? Dakle, koliko slušaju savete frizera ili je to moment da prvo malo korak po korak se upoznaju sa vama pa onda i poveruju ono što pričate? Dakle, nekako se čini da su žene dosta nepoverljive. Jesu, ali nekako su na jako dug, skoro tri decenije radimo i postojimo, imamo veliki lanac salona širom Beograda, takođe imamo našu frizersku akademiju, tako da svi kada uđu u naš salon nekako su opušteni, uglavnom pitaju šta bi im najviše odgovaralo, ono što im preporučimo, to i uzimaju i vraćaju se prezadovoljni svi. Da. Kada govorimo o teritoriji Beograda, dakle, znamo da smoga ima dosta i da određena klima ne utiče dobro na kosu. Šta možemo ukratko samo da kažemo Beograđankama, šta je dobro za njihovu kosu?
pa mogli bismo svašta da kažemo, ali ajde da smanjimo izbor. Tu je veliki asortiman naših proizvoda koji se nalazi na našem sajtu. Ukoliko ne možete da dođete u salon, možete da obavite kupovinu preko sajta koji glasi www.cvrlehairshop.com ili da dođete lično u naš salon i da kupite neki preparat. Tu su preparati protiv vlage, to jest da ako se ispenirate na ranu, da vam kosa ostane ravna, ili ukoliko imate kovrđavu kosu, da se te lokne ne razlete, nego da budu lepo oblikovane, definisane. I raznorazni drugi preparati za muškarce, za styling njihove frizure, za oblikovanje, za bojenje, za željenu boju, nijansiranje, takođe i muško farbanje koje je uveliko postalo hit kod nas. Da, dakle prevazilazimo predrasude. Tako je. Još samo kratko da kažemo, Mirela, dakle na koliko lokacija ste u Beogradu, s obzirom da je ovo gradski program televizije naša, odnosno emisije za Beograd? Na 13 lokacija saloni i Frizerska akademija na 14. mesto. Sjajno. Hvala puno, Mirela. Hvala vam. Vidimo se naredne nedelje sa novitetima iz Frizerskog salona. Tako je, hvala.